Meni je drago da dođete kod me u kancelariju, ja nemam ni jedan papir na stolu, ništa. Znači ja apsolutno, znate ono, ima moja teorija ta, da se sad smete malo. Ja smatram ljudi koji mnogo rade, da nemaju vreme da razmišljaju, da ne može se razvija firma. Da bi se bavili razvojem, morate da budete slobodno vreme da gledate kroz prozor da razmišljate. A inače, ako stalno radite nešto, ne možete da razmišljate. Sad ozbiljno govorim ovo.